Mi ne zakazujemo, znači kod nas od uvek je to tako da prosto kod dece su uglavnom akutna stanja, vi ne možete da predvidite. Tako da ne zakazujemo preglede, kogod dođe biva obavezno primljen, ako se desi da je gužva pa kod izabranog lekara kad se kasno dođe ne može da se stigne, onda to kolega iz druge smene preuzme pacijente, tako da nema vraćanja, apsolutno svi budu sagledani, mada mi uvek molimo za malo strpljenja, ipak mora malo da se sačeka kada su ovako velike gužve. Doktorka, imate li povratnu informaciju kako je u predškolskom dispanzeru? Slično, ja sam sa koleginicom, bile smo i na kolegijumu danas zajedno, pa smo malo razgovarali o toj situaciji, tako da slično je i dole, čak imam utisak da je kod njih nešto ranije krenula gužva, a možda i zbog toga što deca su išla u vrtić, a naši školarci nisu. I to je opet još jedan od dokaza, tako da kolektiv jako pogoduje širenju ovih respiratornih virusa.